prvo priznanje što ću da nosim zastavu na otvaranju, to je velika čast za svakog sportistu i samim tim ću na neki način da budem predvodnik naših sportista i velika mi je želja i motivacija da osvojim neku i medalju, naravno da obradujemo našu naciju i da ukupno u celom plasmanu možda i preteknemo Taragonu sa 36 odličija. Imamo jako snažan tim i zaista vrhunske sportiste, konkurencija je zaista nije ni toliko mala i neće biti lako, kao što je rekla Milica, osvojiti bilo kakvu medalju, tako da će svaka medalja biti ogroman uspeh. Ja sam posebno motivisan, ovo su meni pete mediteranske igre po redu i moja prva medalja velika, sa nekog velikog međunarodnog takmičenja upravo došla 2005. u Almeriji u Španiji, bronzana, i ona uvek ima neki poseban značaj za mene i mediteranske igre su mi možda i delom i zbog toga jedno od najomiljenijih takmičenja. Uvek je na moru, uvek je ovako druženje, olimpijsko selo, otvaranje, to je zaista posebno takmičenje za sve nas i siguran sam da će svaki sportista koji se bude takmičio na igrama dati sve od sebe, da vas i nas učinimo još jednom ponosno i da budemo svi zadovoljni i da dostojno, naravno, predstavljamo svoju zemlju. Spremni smo za sva i predstojeća takmičenja koje nas očekuju i ovo su jednim delom i pripreme za Pariz 2024. I iskoristio bi ovu priliku da nas pratite, da nas bodrite, navijate za nas i hvala vam na podršci i u ime celog mediteranskog tima vam želim svako dobro.